Fali ovdje rijelac nešto je. Pa jebimo vrava. Upaš ja, mama na ja, dole postavljam u ljubav svaku noć po jednu oko. Samo manš, ovaj. Ilo. Kod Muje Hrvačića. Zlatina ide na posuš. Vode sa njima, malo. Manjače. Jel spreman relac? Još nema šta. Sad je na njem. Znači samo čekat nedelju. 100%. A malo še. I oduzijek ti dole. Oto. Oto. Nešto nisam naučio je prazne boksove, na. Graci, 13.10. Jala i Afrika, ovaj ne ide. Ide Afrika i Jabla. Što on do zime, šta god imate. Ova još nije pogođen, pa sam pričao. Rusko. Rič. Ili. Ko? Eto poskoka. Ovaj došao sebi dobro. A? Ko što će junac onaj, bio je cijelu godinu dole upošli, a da... Jučer ga se lijezo. Ova je za Mirsu Pivalić. Thank you.
kreću. Pekes. Šta kaže Šabi, koji je Šabi? A šta god ovdje uzmeš bolji i ostali. Teška odluka. Teška odluka, a? Teška odluka. Samo reći mašala i ništa. Mašala, samo mašala, mašala, mašala. Svaki bit to ima priču. Koje bi najviše volio, ra? A? Šta bi izabrao, Jaran? Nisam ja te pitao priče, nego kojeg bi izabrao? Imaš dva izabrati. Teška odluka, Boga. Neću ja vam ništa da govorim. Neću. Ovo sve što vidi, mašala, mašala. Publika će biti blagovremena obaviještena. Ja. Neće im promaći to. Ja. Umoli. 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 Sve je napako, ali nema dalje. Šabi je na koridi zaradio, mora uzimat. Shopping je došao, nema šta. Gdje sam, hvala Bogu, drago. Haja. Nisam se još sabrao, drugi su me sabrali. Hvala i na tome. Dok je čovjek živ, zdrav, odmažan. Tako je. Odmah sam Boga. Yes. Svako ujutro kad se probudim, kao je hvala ti Bože. Tako je. I ovo je nadošao dobro rilac. Svi su nadošao. Dobro, divo, volo, vrma, druga priča. Kaže, uzmi krivoroga, kaže. Hapa, Ramis. Rane moj, dosta ih je ponižavalo i svak živ ko dojde. Majde. Niko živ ne gleda u njega, ali sigurno. Demantovo je sve, jara. Još on nije ništa demantovo šta će pogoditi. Ovako nastavi na pogoditi. Izgleda je Šabi je kod njega stavio. A, Šabi. Na dobrim u gijem. Da je njega Kinije stavio, ne bi ja njega gledao. Ali morat će mi otkriti jednu informaciju da i Mujo hoće uzeti još jednu.
nemoj sad ništa. A? Ima spavak. Boga mi. Uzemo već dva, ne bi ničao. Ne, ne, ova ispita, znači transfer je, gdje je tu je? Sad i cifra je data i sve je dato. Boga je odriješio mu ga kesu opet. Vidit ćemo šta će. Šta kaže Relac? I Relac ne zna tu još. Kaže, nije jedno, kaj je tri komara. Nemoj šabiju malo, koliko god ja rane. Ma ne andre, bova, Mujo, nije ti se to šabij, znaš, ja sam valje, bova, tu, samo. Volim se družit, volim ovu, ali kad spim samo u vrhu, valja se gond. Valja se gond. Dobar. I ne popušta. Tako je. Kaže, Ramiz ne griješi. Boga im Ramiz je sam na krivoroga je ran. Mujo, Mujo, onaj... On je besa bes, nema u njega ovo ono. On je što je na umu, to je na drumu i ima argumente. Vidiš ti ovu fan i nije. Gledaj ti. Samo otkriva jaranac. Ja sam pokušao ga metirat na kakvu. Ja, ne mogu ja to fizički nije s tim vratim, šta kakvu. I na četiri boksa je lahambula, dosta. No, ja. Nema, daj ovo ljudi. Nema ovo, je pot. Jebote, auto neko gleda ovo, ali on je dobra vola neko. A ne ovaj mene ništa gleda, na. On mene ništa gleda. Slušaj, pravo da ti ja kažem. Nisam ga nija volio, ja ga nisam volio. Ja sam, dok sam bio kod Ovića, tam nije mi ušao odmah i... Ali je sad ove dvije borbe, demantovo sve ja ranio. Evo sad kad gledaš na vrsti, ja sad pored njega ima to, kad vidiš, znači to normalno, neš, s kim toći sa ovoga, neš uvijek ni pogledaj, kad si jedan do zubova. Ja znam jednu samo stvar, jedna je istina, dokala dana, ljepota ne bode. Ja sam imao najljepši mika. On je meni dvije godine života uzio, baš za opičku. Nemoj. Ma hoću, jebom. Vriši, tamo nek se bode. Hoću aplauz, rođe i gješ. A on ja ide na krinu, boli Boga da se uhvati, a ne da pobjedi. Ma jel, viži u pičku. Da ne ganja. Pa viži, bava. Vidi se, nešto. Ovo je, hajde što se bode. To što on goni rođ. On goni uši zavrči. Oh. Pa još Azen mu da neki impuls, znaš, on godi. Boga, ja znam da ga mogu, ono jedno vrijeme da ga mogu uzeti, a god je to za male pare. Ali neće niko šta prodaješ, ja normalno ne valja i... Kaže ti, Mujo, da imaš kaj je najružnijeg i najjačijeg, kaže. Tako, ljepota ne bode, to je dokazano, ja sam lično to dokazano. I jel prodaješ, nije, zato nije za prodaj, ti. Ma piješ. Znam, zanjena, mogu se uzeti sigurno za male. Eto, ja sam i bio i svog puta ovdje, svašta ne... Uvijek sam nekako na njega, ono, tipa. Ne vezi što ovaj rog jedan to uvijek. A dobio... On nije ovaj rog ovako, znaš... Dobio on kila, dobri ja ranim. Bio je on i hasta ljudi, ne treba sad, on je... Bio ovo bolestan i svašta nešta i to... Isto mene je brate što imao bakteriju i to i to... Ali ne treba se pojedincom objašnjavati šta je, to je moje, ja radim šta ja volim. Yes. Šta? Ljudi nisu realni, nisu tolerantni, nisu razumni, drži je hrane i pričaju nešto što piješ. Trebao sam u šabi odvjeti da nam desim kopiju. Ma neću, ovdje policija ova zajebana. Kad sam za usta doći da pušu policija ništa. Evo imao što za očevi. Ovo je bolji od mene. Ivo sad kako su nalazi dobro, ljudi više od mene. Ma ja šta je, ne može na pojku. Ajde, ne sam pa mora da ovi oči koga jebio. Prikolca je napolje. Ako ne bude zatvorilo, ali nije ovdje do sve. Ma ništa, pa ovo je par excellence. Znaš, jes, jes, zero. Ništa ni dodati od ljudi. I ovaj će biti dobro. Za ovu će se pitan. Kog se ja razumijem. A mi joj beba još, mi joj beba. Bebač. Maloš. Ni bebač. I da on ima onu facu od junca i kabarit. Mlad. Moramo malo sa zada da vidimo. S tim. Ovdje imaš od
da će god vidiš imam sad snimati. Ajde Šabi, otvara vrata Šabi. Šabi! Ne volim ja ovo bez domaćina, znam ništa rata, ali nama je Muljo dao zeleno svjetlo, mi smo pitali. Ovo je naš. Malo ljudi vidi, nekim želja mini. Ovo je maš. Gledaj noge, gledaj formi. Ovo je maš, maš. Samo maš. Koliko je ovo projekt? Došli smo nenajavljeni. Javli. Ajmo dalje Šavi. Ova još nije javno ušao u arenu. Još on još i zadnje godine ako Bog da. Tek onda treba da uči. Znam za njega. U lijepom za tvoju, jes? Ovo je bitno, biće za sebe. Mašala, sada izgleda, da radim, mašala. Oni mu, on ima. Imaš ti budala koji oni to eto nešto. Ajde, veći što radi. Tak je on. On buhi. Nema ga sad. Biće sultana. Oni sami sebe sigurno. Malo su poprljavi. A. Sve je po pesu. Da je bih isto priča za sebe. I ništa. Znaš šta, Šabi, morat ćemo svi mi zaposliti ovdje. A bi rado. Da nemam ovo šta imam. Zadovoljstvo. Ljepota, ljepot, vaki ustav, vaki bikov. Dobra krv. Kljurok? Ma kak' je uštema rođu. U maljem udar. Ovo je čača bilo. Nema šta opasenje sad. Nemijeni bikov, ba radi se bikom, oni su isto djeca. Sve to znam sve. Peke se meni najviše sviđa. Peke znam. To je kao pasat, kaš. Maša, samo maša. Umaš, je li maša? Umaš. Umaš. Ejmo što. Ova boja ne moja vera laga. A viš, pirge ovi. Riječ, ja tebi ništa ne dao je. Galasta. Idu. Idu. Pomoli. Pomoli. Silabik. Silabik. Mašala, mašala. Vidjet ćemo šta će se desiti. Ako me sad neko ne prijutri, dok mi snimamo, da ne nazovem Muju, tog se ja bojim sad. Trebaš prekinuti ovaj live, što prije. Dale, moram ovo zadirati gdje pala ta... Digo sam. Podigo sam. A ja sam dijete sa sela Burada, prepušten sam. Aj maš. Oni su braća, jel tako? A? Krivorog i ovaj. Jo. Braća, a ja. Oc, maš.
Boga, imat će posluši ovdje posla. Biće to dobra borba. Dobro će imat posla. Oni... Dobra borba. Oni muž. On kakav je nazvao, takav je na... Zatim lupo kračka. Moš. Voda to je kunjske muhe, voda tam konja. Ima, ne znam, to je, u nas nije prije bila, to je došlo od... A došlo od Stipe, Milanđije, od Skobila. Eto, da ti ja kao da to došlo, voda. Od konja je sigurno. Od konja, od kunjske muhe. Voda kad tamo čaban oni prođu, on njega ritira. Nema šav, isto doktor pregleda. To, majstre, gledaj što... Ja znam gdje je me najdraži. Ja se izvinjavim. Nema šavi to. A nije malo što, nije šta. Ona vikira. Voli muvi. A evo ima mjesta za novak. Ma ima, bolj, sve ima, samo je stvar dogovor. Treba mu ujo napisati šta je u igri da vidi. Neka, još ništa ne pisa dok ne... A, malo ba neizvjesno, kad je neizvjesno... Mi ne smijemo reći, ne gazda piši. Nećemo. Ko tu ne bude čvrsto, ništa ne treba uvjeti. Jaran, ti ćeš opet u toj majici bijel izaći, isto kod nisi bio ušten. Sve se peri osim obraza, moj čevare, kad obraz izgubiš, gotov si. A čemper, jebo želj. To ću čisto sve ko apoteka, borac. A malo što je. To su ne najavili došli, slušaj ovo. I zatekni je švarno. Kis. Pekel je dobro. Znaj ti njega. Ovo je djevale, ovo je guzice i crne, ovo je opasno. Evo. Ovo je opasno. Evo ti si trebao bi veterinar, a rane. Ja sam doktorirao i dobro ce plaće. Samo maš. Još malo ćemo i to je tu. To je to, ljudi. Gasimo. Nek je sretno, Mujagi. Tako, Relac. Nek je sretno. Biće ako voda ide ponuška, da sad u nedelju, ako voda ide yes. Visoko, dolazi u druga kuna, nema tu šta. Naravno, ovi organizatori. Sigurno. Jako voda. I šta tu ide. Samo da nam hoće dati Bog lijepa vremena. Uglavnom na manjači se sve sprema. Uglavnom, bikovi dolazi, sve. Nema ništa od buma izgleda, mi nećemo pogledati. Kako je buma? Pa imamo felge neke buma.